ne treba nam ništa, ne treba nam ni ugalj nam ne treba, ni mazut nam ne treba, ništa. Sad kopamo tu rudnike, nove rudnike kopamo. Ja predlažem da se rudnici kopaju ne ovako nego ovako. Da se kopaju vodoravno rudnici. Pa kad nešto ne pronađemo kao što nećemo ni pronaći, jer onda da tu napravimo metro. A možemo o istom trošku u suprotnom pravcu da pustimo kanalizaciju. Sad tu ako idu govna na tamo mi prolaze govna pored nas, normalno. U mimohodu idu govna. Samo ako prozori dobro dihtuju, nema problema. Samo se nasloniš i gledaš. Kao nismo navikli. Nismo bili u govnima, sad jedan put sad se